Kreni. Nasmišite se kad kažete dete. Poštovana gospodo i dame, deke, bake, očevi i mame, a vi ostali veliki i mali i nagizdani od glave do pete, nasmešite se kad kažete dete. Kažite dete, a mislite cveće. Kažite cveće, a mislite dete. Dete je jedini cvet koji se kreće, najlepša tuža koja miriše. Šta bi sunce, trava, voda i drveće, kad im se ne bi radovalo dete. Lepo kao ptice u granju. Leptir na cvetu, rosa u voću, dete je biljka što je u stanju da nam izleči bol i samoću. Mesec koji nam sija i danju i sunce što nas greje i noću. Nežno kao kunica maslačka, dete nije ni oded ni značka što se nosi po nečijoj želji jedno ili dva put u nedelji. Kao neko odelo nedeljno. Ne, dete se nosi svakodnevno, ali ne na buzi i kaputu i ni pod grlom kao klepetuša, već u nomo tajanstvenom kutu, što se zove roditeljska duša. Jer dete je sve ono što osta od tvog lica, sličnog suncokretu, od tvog tela, duše i života, da nastavi tvoj putić po svetu jednom, kada sićeš među mrave, pa ti duša izleti iz gnezda i preleti u beskrajne plave livade, među bele rade zvezda, gde se naše duše što se sele sa zemlje u nebeske predele pretvaraju u bele anđele. Može. Miroslav Nika Antić, Sve boje svet. Čudan je ovaj svet u nebi, kad se od lišća zazeleni ili poplavi kao svila, dečije kose i ptičijih krila. Čudan je ovaj svet u meni, kad sve požuti i porumeni. Val mene dosta boja živi, val mene kad svet i posivi. Ili se smrači i naoblačim, dobro je zato što postoje i sve moje lepše boje. I neki osme sunčani tlak i vetar, nečuja kao dan, pa sve kad trene. I sve kad vene, kad murno izgleda svet oko mene. U meni buk tisto vatromata, neko lepše samo mog sveta. Pa neka želim da pomognem u Erumenu, sa gradom Filip, i moje belo sa žutom travom, i moje žuto sa noći plavom, i moje plavo sa rekom Sveno, jedino čuvam ono zeleno. Kad mi je u duši magla, a u srcu lom, ja sedem na meku travu i pričam sa njom. Kad mi je u oku suza, a u glavi dim, ja podražim prvog mrava i časka sa njim. Od uvek je tako bilo i još će da važi. Prijatelja koliko hoćeš, samo ih potraži.
Kad sam kilav, kad sam prazan, tužan i sve, ja nahranim gladno mače i to mi je lek. Kad sam nekad na tri ćoška kod dok olej, kad pronađem dobru knjigu i sve je ok. Od uvek je tako bilo i još će da kaže, nije to tako da hoćeš samo da kaže. Umetnik je prvenstveno sveštenik, mag, čovek koji ima veze sa nas stvarnošću, sa onim što stvarnost simbolično predstavlja. On je posrednik između Boga, univerzuma i ostalih ljudi. On ima moć izraza koji otkriva, te slepi vide ako vi čuju. Bez umetnika bi razvoj čovečanstva bio veoma spor. Umetnici su jedini, istiniti sveštenici sadašnjosti, cele prošlosti, a možda i budućnosti. Oni otkrivaju božansku bit stvari i bit života. Oni su obožavaoci duha kroz materiju. Tako nam ponekad izgleda čovečanstvo od prvog bleska svesti kroz vekove priča samo o sebi. U milion varijanata uporedo sa dahom svojih pluća i ritmom svoga bila stalno istu priču. Ili je cilj tog pričanja da nam osvijeti bar malo tamne puteve na koje nas često život baca i da nam o tom životu koji živimo, ali koji ne vidimo i razumemo, uvek kaže nešto više nego što mi u svojoj slabosti možemo da saznamo i shvatimo. Tako da često tek i reči dobrog pripovedača saznajemo samo saznajemo šta smo učinili, a šta popustili, šta bi trebalo činiti, a šta ne. Možda je u tim pričanjima usmenim i pismenim iz sadržaja prava istorija čovečanstva i možda bi se iz njih mogao bar naslutiti, ako ne iz sadržana prava istorija ako ne saznati smisao te istorije, i to bez obzira na to da li obrađuju prošlost ili sadašnjost. Kakav Šekspir, kakav Gete, u druge se vode sklanjaju. Nemoj vas da biti dete, ne talasaj i ne sanje. Kakva lorka, kakve trice, nema leba, veruj meni. Troši školu, nemirice, pa se udaj i oženi. Pusti Poa, pusti Zolu, Rim već ima papu. Pusti Gorkog, svrši školu, pa nakrivi kapu. Ja napisa 100 pesama svuda, zlato samo duša, ali veruj meni, nama niko neće da ih sluša. Ja napisah 100 romana, svaki težak kod dve dinje. Svi pominju nekog mana, mene niko ne pominje. Pusti Poa, trk na trolu, Rim već ima papu. Pusti Gorkog, svrši školu, pa nakrivi kapu. Bravo!